Gradonačelnik Zoran Perišić izjavio je da je primio predmet sa preporukom za razrešenje gradskog većnika Srđana Aleksića i naglasio da će biti na strani zakona. Kao i uvek, ja ću biti na strani zakona i uradit ću ono što je moja zakonska obaveza. To je predmet koji je meni došao pre nekoliko dana od strane predsednika Skupštine i ako je moja zakonska obaveza da reagujem, ja ću naravno reagovati. Gradski većnik Srđan Aleksić rekao je da je pokrenuo upravni spor povodom rešenja Agencije za borbu protiv korupcije da je u sukobu interesa, ocenivši da je takvo rešenje nezakonito. Agencija je našla da sam u sukobu interesa zbog toga što sam kao advokat zastupao pred sudom radnike Direkcije za izgradnju grada, čiji je osnivač grad, kazao je Aleksić. Postupak pred sudom je bio u toku kada sam postao većnik i ja nisam imao zakonskog osnova da otkažem punomoće radnicima koji su tužili direkciju zbog neisplaćenih jubilarnih nagrada, dodao je Aleksić. Nisam se odrekao advokatske delatnosti po izboru za većnika i u ovom slučaju zakon o advokaturi mi ne brani da se bavim svojim poslom, kazao je Aleksić.